U petak 27. septembra će biti održana redovna sednica Skupštine opštine Bogatić. Na dnevnom redu će se naći tačka deklaracija o zabrani istraživanja, eksploataciji i prerade rude bora i litijuma u Srbiji. To je tačka koju je podnela grupa građana Pobeda za Maču i uspeli smo, zahvaljujući građanima koji su u velikom broju potpisali peticiju i takođe u velikom broju izašli na veliki narodni protest u Bogatiću. Da nije bilo vas, dragi naši sugrađani, ne bismo uspeli. Došli smo samo na jedan korak od našeg cilja, a to je usvajanje deklaracije. Da bismo u tome uspeli, potrebno je da i odbornici većine glasaju za deklaraciju. Mi znamo, imamo kontakt sa tim ljudima, to su naše komšije, prijatelji i tako dalje, znamo da su oni velikom većinom protiv rudnika u Jadru, kao što je uopšte i narod u Mačvi. Pozivamo vas da podržimo te ljude, da ih ohrabrimo, da glasaju za, da glasaju u skladu sa svojom savešću. Znamo da im nije lako, znamo da su pod pritiskom, znamo da se vrše razne ucene i jednostavno tim ljudima treba pomoći. Iz tog razloga vas pozivamo da dođete za vreme trajanja sednice, pozivamo vas da dođete u 11 časova u petak, naći ćemo se ispred zgrade opštine i pomoći ćemo tim ljudima da donesu ispravnu odluku. Ne damo Jadar i ne damo Maču.